malim planinskim selima, gde ljude politika apsolutno uopšte ne interesuje. Ljudi, najgore je bitno kako da prežive, kako da othrane ono šta će prodati, od čega će živjeti, ali neko je smislio da politika dođe i kod njih. Da pojasnim vam. Do sad su ljudi u tim mesnim zajednicama, odnosno selima, glasali za onog za kog se dogovore i za koga smatraju da je najkompetentniji da vodi tu mesnu zajednicu. Od sad to neće biti tako. Znači, dolaze političke stranke, političke partije, za svakog pojedinca će stajati stranka. E sad, bit će tu vrlo, vrlo interesantno kako će neki da dođu u selo da skupljaju glasove, a prethodnih 10 godina apsolutno nisu znali da postoje to selo, nisu uopšte pomogli selo ni u kom obliku, osim što su im digli poreze i pokušali reke da stave u cev, a sad će ići da kupuju glasove, odnosno da ubede ljude da glasaju za njih. Moja odbornička grupa neće podržati ovaj predlog. Većina staroplaninaca je takođe protiv ovog predloga. Govorim isključivo za sela na Staroj planini, ovi u gradu su nešto sasvim drugo. I mi smatramo da se glas staroplaninaca ove godine, odnosno kad budu izbori, neće kupiti za kilo brašna i kilo šećera.